Kada kažemo grafička karta, obično se misli na gaming. Međutim, kada nekom profesionalcu u industrijskom dizajnu, na primjer, kažeš grafička karta, obično mu se u glavi vrzmaju reči Quadro ili Radeon Pro i poslednje na što pomisle je gaming. Takvi ljudi na grafičke karte ne gledaju kao na izvor zabave, zapravo njima su grafičke karte alat, koji će im maksimalno skratiti vreme rada u poslu, ubrzati real-time preview ili okretanje to nekog 3D modela, objekta i slično, i značajno ubrzati rad. RTX 4500 ADA PNY. Pa da vidimo kakve je. CDK Offer je sajt specijalizovan za prodaju pristupačnih softverskih ključeva. Međutim, obezbedili smo i dodatni popust za sve članove X komune, to jest za vas sekiraše. Primjera radi, ako iskoristite promo kod X, dobit ćete dodatan popust od 25% na Windows 11 OEM ključ. Sa X kodom Office 2016 Professional Plus paket kupit ćete po ceni od svega $30. A sada, vratimo se nazad na video. Pre nego što se upustimo u ovu mega zanimljivu recenziju, želimo se zahvalimo domaćem distributeru Asbisu, koji je inače generalni uvoznik za PNY brand. E sad, zašto sam rekao uzbudljiva recenzija? Zato što ova grafička karta ima 24 GB radne memorije baš kao RTX 4090 grafička karta koju ja imam u svom gaming računaru i koja je najbrža gaming grafička karta na svetu. Međutim, u industrijskom softveru, u nekim određenim serijama korišćenja, ova grafička karta je, bukvalno me shvatite, više nego 10 puta brža. A kada je pogledaš ovako sa svih strana, ne izgleda uopšte nešto spektakularno i uzbudljivo. Međutim, u praksi je i tekako uzbudljiva. Ok, kada bi me neko pitao da ukratko objasnim šta je Nvidia RTX 4500 ADA, rekao bih mu da je to RTX 4070 super grafička karta kada pričamo o gaming performansama, koja ima neznatno više shader i TMO jedinica i da u oba slučaja imamo memorijsku magistralu od 192 bita. Ali, RTX 4500 ADA ima 24 GB radne memorije, dok RTX 4070 super ima duplo manje. Međutim, tu svako poređenje prestaje. Odnosno, prestaje onog momenta kada instalirate driver, koji je apsolutno drugačije napisan i optimizovan od onog koji ćete pronaći u GeForce sekciji. Da bi RTX 4500 ADA radila kako treba, morate da instalirate Nvidia RTX/Quadro driver i da izaberete Production Branch/Studio ili New Future Branch driver. I odmah da vam kažem da ovi driveri neće raditi na standardnim RTX grafičkim kartama. Nije u pitanju samo softverski ili neki hardverski lock, nego se i ispod haube dosta toga razlikuje. Hardware drugačije pristupa API operativnog sistema ili nekom softveru, a i softveri su napisani drugačije sa idejom da rade dosta brže ili stabilnije. Po instaliranju drivera, da, možete se bez problema igrati, rekao sam kakve su performanse u pitanju, ali ako kupujete ovu grafičku kartu za gaming, to može da bude izbor, ali jako loš. Zašto? Zato što je ova grafička karta koja je skuplja od 4090 RTX grafičke karte, a u gamingu ne može da je priđe. Međutim, ako koristite industrijski softver, recimo Creo, u kome je između ostalog u potpunosti dizajniran XR računar, to jest nacrtan do poslednjeg šrafa pre finalne proizvodnje, RTX 4500 ADA je jako pametna kupovina, jer je primetno ili drastično brža grafička karta u ovom softveru u zavisnosti od scenarija korišćenja. Pogotovo kada pričamo o okretanju u 3D prostoru tog nekog modela ili objekta koji modelirate, nebo i zemlja je razlika. Bukvalno me shvatite. Ali ok, vratit ćemo se na rezultate jako brzo. Hajde mi da vidimo kakva je ova grafička karta u praksi, odnosno kakva je sa hardverske strane. Recimo, vidimo da je konektor za napajanje sa ove ovde strane, dakle nije ovde nego je ovde i postoji razlog zašto je to tako. Jednostavno, kad zabodeš ovde konektor, možeš lakše dođeš do matične ploče i da ti ništa ovde ne smeta i da staviš više grafičkih karti. Ali ovo je samo jedna od hardverskih sitnica. Hajde da prođemo kroz sve. Kao što rekoh, možemo da instaliramo više grafičkih karti i ova zauzima samo 2 slota. Što je naravno ogroman plus kada stavimo više grafičkih karti jer dobijemo veće sirove performanse. Industrijski softver i tekako zna da prepozna više GPU-a u sistemu i da ih iskoristi maksimalno. Kada pričamo o konektivnosti, primetit ćete čak 4 display porta, jer profesionalce standardi kao što je HDMI uopšte ne zanimaju. Takođe, konektivnost je specifična na još jedan način. A da bi je bolje objasnio, moramo da pogledamo RTX 4500 ADA čip koji ima integrisana po 2 video enkodera i 2 dekodera i oba dolaze sa podrškom za AV1 video format. Podsjećanja radi, kod standardnih RTX grafičke karti imamo jedan enkoder i jedan dekoder i to je to.
Ovdje imamo duplo. Ali zašto je to bitno kod ovih grafičkih karti? Ukratko, zbog multistream video signala. Recimo da je na nekom koncertu potrebno da na levoj strani bine spojite više ekrana i da tu ide neki sadržaj, a na desnoj strani bine isto da ide neki drugi sadržaj i da isto spojite više ekrana. Sve sa idejom da te dve projekcije izgledaju kao dva ogromna ekrana, odnosno dve velike projekcije. Sad, da li ste koristili neke televizore, da li ste koristili neke projektore je manje bitno, ali ovo je suština koju treba da razumete. Jednostavno rečeno, imamo duplo veći compute power po jednoj grafičkoj karti za enkodovanje i dekodovanje video signala. A ako se pitate čemu služe ovi čudni konektori sa strane, tu se nastavlja priča. Odgovor treba tražiti u problematici sinkovanja slike sa više grafičkih karti koja se deli na više ekrana istovremeno sa idejom da to sve izgleda kao jedan ekran i da ne dolazi do desinka signala. Inače, kod Nvidia se ova cela tehnologija zove Nvidia Mosaic, pošto ima smisla, bukvalno sklapaš mozaik od ekrana. Ukratko, uz dodatnu karticu možemo da sinkujemo 4 grafičke karte i praktično dobijemo mogućnost da u video mikser ubacimo perfektnu sliku za koju niko ne može da primeti da ima bilo kakve anomalije u prikazu ili desinhronizaciju. A zapravo je sastavljena od 16 video izvora, odnosno 4 grafičke karte, pa puta 4, dakle 16. A tu pričamo o projekciji i sinhronizaciji 16 tih ekrana u 4K rezoluciji. Inače, 16 ekrana sam naveo kao primer. Zapravo, možemo do 32 ekrana da projektujemo i da u jednom sistemu stavimo do 8 grafičkih karti, što jednostavno nije slučaj sa klasičnim grafičkim kartama. Osim ako niste na nekoj trends žurci i tu apsolutno nije bitno da li je nešto sinkovano, nije, gde koji ekran ide, šta se dešava. Mislim, uvijek možda kažeš da si baš tako hteo i proći će priča, lagano. Šalu na stranu, još jedna prednost ovih grafičkih karti je to što imaju nešto što se zove Motion BVH. Šta je to? Kratak predah. Thermo Grizzly, najbolje termalne paste i padovi u VIP House, čekirajte link u opisu. Ukratko, postoji ceo jedan podsistem za hardversko ubrzavanje renderovanja zamućenja pokreta. To je uobičajeni filmski efekat i taj motion blur mi jednostavno vidimo i postoji razlog zašto na određenom broju frame-ova, određenom šateru snimamo naše videomaterijale, da bi taj motion blur, kada pomeram recimo ovakvu ruku, izgledao apsolutno prirodno kao što gledaš uživo. Uzmi bukvalno svoj dlan sad i radi ovako i gledaj u dlan i pomeraj i vidjet ćeš da ima taj motion blur u realnom vremenu kada gledaš u svoju ruku. Ovo u praksi znači da filmski editing umetnici, da ih tako nazovem, više ne moraju da se oslanjaju na tradicionalne metode korišćenja vektora pokreta za postizanje motion blura, odnosno zamućenja u pokretu. I da time dodatno gube vreme. Ovde je sve rešeno na hardverskom nivou, a u zavisnosti od softvera do softvera i njihove implementacije imaćeš bukvalno čak i klizač da biraš koliko hoćeš da imaš taj motion blur. Što je sjajno i gde u finalnom zbiru maksimalno štediš vreme i ne gubiš živce i ne mora da se smaraš jer se neko u Nvidiji setio, ej, ovo se jako često koristi, ovo mora da rešimo i na hardverskom i na softverskom nivou i rešili su. I opet naglašavam, standardne grafičke karte ovo jednostavno nemaju kao opciju. Long story short, sve je optimizovano za profesionalce i kreativce u industriji na hardverskom nivou, a išlo se do te mere da je čak implementirana i Nvidia GPU Direct for Video tehnologija, gde se praktično u komunikaciji tog nekog video miksera ili input-output uređaja sa grafičkom kartom preskače procesor i teme u potpunosti zaobilaze nepotrebna učitavanja u RAM i nepotrebno opterećivanje procesora. Sjajno. Ok, hajde sad pređemo na praksu i pre svega krenemo od potrošnje koja je jako bitna u industrijskom korišćenju hardvera. Jako bitna. Zašto? Zato što možda staviš više grafičkih karti, zato što želiš hladniji proizvod, zato što želiš proizvod koji je time što je hladniji, apsolutno i stabilniji i dugovečniji i neće ti pucati render i slično, pa smo sve uporedili sa RTX 4090 grafičkom kartom. Krenimo od blendera, u kome se jasno vidi da je potrošnja daleko manja u odnosu na 4070 super grafičku kartu, a pogotovo u odnosu na 4090 grafičku kartu. Zatim smo upalili Furmark, čisto da vidimo kolika je maksimalna kontinuirana potrošnja kod obe grafičke karte i dobili smo očekivani rezultat gde se u tabeli jasno vidi da je RTX 4500 Ada praktično više nego duplo manji potrošač. E sad, još jednom, zašto je bitna potrošnja? Zato što je praktično misaona imenica, mislim ne kažem da nije moguće, da dve RTX 4090 grafičke karte ubaciš u jedan sistem i da je hlađenje adekvatno.
pogotovo kada se stakuju jedna na drugu. Ovde je dovoljno da imaš i jedan prazan slot kada pričamo o vazdušnom hlađenju i da ih slažeš na tu neku specijalizovanu matičnu ploču koliko god želiš i neće biti problema. Drugi razlog je, kao što sam već rekao, ali ponovit ću ovo opet zato što je jako bitno, energetska efikasnost jeste bitna kod industrijskih računara i zbog same potrošnje i zbog dugovečnosti u radu, jer ovakvi računari se retko kada gase i non stop renderuju. Čuli ste vratno za te izraz rendering farme i to su bukvalno računari u kojima ima više ovakvih grafičnih karti, odnosno u svakom od računara ima po više ovakvih, pa tako više računara, pa se sve to spoji u klaster gde dobijemo praktično rendering farmu za neko brzo izvršavanje renderinga da bismo videli u tom nekom filmu, u nekom 3D efektu, nekom specijalnom efektu itd. Šta smo dobili? Jako je bitna stvar. A sve sa idejom da što brže i efikasnije završimo taj neki projekat. I treći, ali ne i najmanje bitan razlog, je to što ove vrednosti za potrošnju morate sve vreme da držite u glavi kada mu budemo pričali o rezultatima, odnosno sve će imati daleko veću vrednost. Inače, PNY RTX 4500 Ada je u proseku imala temperaturu od oko 81 stepen sa hotspot temperaturom od 91 prilikom furmarka, što se može učiniti kao dosta, ali imajte na umu da ovo nije gaming karta i da je mnogo bitnije što radi recimo u Blenderu prilikom loada. A tu je temperatura 64 stepena za GPU sa hotspot temperaturom od 82 stepena. Za to vreme smo merili buku, izmerili smo maksimalnih 28 decibela, što je za grafičnu kartu koja je blower tipa čak i za gaming više nego korektan nivo buke, a kamoli za neki ozbiljan rendering. Dakle, brza u renderingu, brza u modeliranju, mali je potrošač i nije previše bučna. Ok, hajde sad pričamo o performansama i da pogledamo grafikone u softverima koji nisu namenjeni za tešku industrijsku primjenu. Blender Benchmark nam nedvosmisleno govori da je RTX 4090 duplo brža grafična karta od RTX 4500 Ada modela. Ali nam i govori da je RTX 4500 Ada primjetno brža, a energetski efikasnija od RTX 4070 Super modela. Isto je potvrdio i Cinebench 2024 benchmark, gde je istini za volju bila manja razlika u korist RTX 4090, ali svakako više nego primjetna. Međutim, kada pričamo o energetskoj efikasnosti u odnosu na performanse, RTX 4500 Ada je apsolutni kralj. Onda smo prešli na DaVinci Resolve. Ovaj video editing program, te color grading kralj, kako ga ja nazivam, nam je pokazao par stvari. Pre svega da ako pogledamo sirove performanse primenjivanja efekata kod kojih se koristi grafički procesor, jasno je kao dan da je RTX 4090 suvereni kralj. Ali nam je pokazao da to i nije presudno kada pričamo o kombinaciji procesora i grafične karte i video editingu. Kao i da je za editovanje 8K video materijala te njegovo renderovanje i tekako bitno da imate više od 8 GB video memorije. Pa je RTX 3070 jednostavno posrnuo u ovom zadatku, odnosno nije mogu ni da završi benchmark. A onda smo provrtili još par benchmarka, koji nam nedvosmisleno govore da kada se koriste tradicionalne funkcije i podsistemi grafične karte, kupovina RTX 4500 Ada grafične karte nema apsolutno nikakvog smisla. Međutim, kada instalirate neki ozbiljniji industrijski softver, situacija se menja dramatično, blago rečeno. Te ćemo krenuti odmah od jednog ekstrema, odnosno od SNX softvera. I šta je pobogu SNX? Ukratko, ako koristite Siemensov NX softver koji uključuje CAD i CAM modeliranje, generalno gledano klasične RTX grafične karte nemaju što da traže. Kada pričamo o njima, RTX 4090 jeste duplo brža u real-time renderovanju u 4K rezoluciji u odnosu na low-tier čipove. U Katia softveru su u 1080p rezoluciji u egalu, međutim, nemojte ni jednog momenta da zaboravite na već spomenutu potrošnju i energetsku efikasnost. U 4K rezoluciji RTX 4500 Ada brža, ne mnogo, istini za volju, ali jeste brža i naravno i dalje energetski mnogo efikasnija. Creo, u kome je dizajniran XR, nam je pokazao da u 1080p rezoluciji je RTX 4500 Ada drastično brža od 4090 grafične karte, gde opet dolazimo do suštine optimizacije softvera, drajvera, hardverskih optimizacija i koliko to zapravo pravi razliku kada se sve uradi kako treba i na nivou hardvera i na nivou softvera. I ne samo kako treba, nego i namenski. U 4K rezoluciji razlika manja, ali svejedno, ako se setimo potrošnje, razlika je i dalje velika. Medical nam je u 1080p rezoluciji potvrdio da je RTX 4500 Ada više nego duplo brža, dok je u 4K rezoluciji za samo jedan frame falilo da bude duplo brža. Dakle, doslovno je 98% brža, a skoro 3 puta je manje struje vukla, što je stvarno
U Energyu u nižim rezolucijama je Ada brža, ne mnogo, ali je brža. Međutim, sirova snaga RTX 4090 modela se mogla osetiti u 4K rezoluciji. Dakle, bitna je tehnika, ali kao i uvek i ovde i u životu, ponekad sila Boga ne moli. Što je recimo upravo slučaj u SolidWorksu, gde u obe rezolucije vidimo da je RTX 4090 bolji izbor. Ali, rezultate koje ste videli u tabeli su praktično rezultati renderovanja. Dakle, nemamo rezultate brzine modelovanja u real time-u zbog načina na koji kompanija SolidWorks posluje i ne dozvoljava da se to predstavi i benchmarkuje itd. Da vas sad ne smaram sa detaljima, ali mi ovdje jednostavno morate verovati na reč. Ono što sam ja u real time-u prilikom okretanja nekog modela, otvaranja, zatvaranja tih nekih stranica, ulaska u taj neki model i slično, sve ono što inače radite kada modelirate taj neki objekat, shvatio da je osjećaj u radu da je na Adi sve 3 do 4 puta brže. Te kako se u modeliranju provodi daleko više vremena nego u renderovanju, jasno je kao dan da je i ovde RTX 4500 Ada apsolutni pobednik. Međutim, ne reaguje svaki softver tako. Pa u Maji, u nižim rezolucijama je RTX 4090 bio bolji, dok je u 4K rezoluciji bila primetno veća razlika u korist RTX 4090 modela. Slična je situacija i u 3D Studio Maxu, gde je Ada bila brža od 4070 super modela za oko 25%, dok je za oko 50% sporija od RTX 4090. Situacija u 4K rezoluciji je malo drugačija, bila je brža za oko 30% u odnosu na RTX 4070 super model i sporija za oko 65% od najbrže gaming grafičke karte na svetu. I tu dolazimo do suštine. RTX 4500 Ada nije najbrža industrijska grafička karta. Zapravo, postoje i još brže. Postoji 5000-arka koja ima 32 GB radne memorije i duplo veći compute power i 6000-arka koja ima 48 GB radne memorije i 3 puta veći compute power. Na sve to, sve ove grafičke karte koje sam naveo imaju ECC. A zašto je ECC bitan? Tako je zbog stabilnosti u radu. To standardne RTX grafičke karte jednostavno nemaju, odnosno nemaju takav tip memorije. Ok, to bi bilo to, hajde sada sve da sumiramo. PNY RTX 4500 Ada je vrhunsko parče hardvera na koji treba gledati isključivo i samo kao na alat, jer to i jeste. I to je alat koji je optimizovan tako da vam maksimalno skrati vreme renderinga, omogući modeliranje i pregled tog modela daleko lakše, uz vanserijsku energetsku efikasnost i stabilnost. Plus sve napredne funkcije koje jednostavno ne postoje na klasičnim grafičnim kartama. Nema ih i ne možeš da ih emuliraš i ne možeš da ih simuliraš, niti je rešeno na softverskom, niti je rešeno na hardverskom nivou. Gledano kroz X priznanja, PNY RTX 4500 Ada je zavrednila extraordinary nagradu. Jednostavno rečeno, Ada grafične karte su tačno nastavile i podigle sve za lestvicu 2 ili 3 više u odnosu na pređašnje kvadro modele i nastavile tu kvadro priču, samo se sad to više ne zove kvadro, sada je to Ada. Zbog Ada Lovelace arhitekture i postoji dobar razlog zašto je kompanija Nvidia toliko napravila veliku kompaniju i zašto su deonice toliko otišle gore, i to je upravo zbog ovakvog tipa čipova, ne zbog gaming grafičkih karti. I najiskrenije, jedva čekam i nadam se da ću biti u prilici da se dokopam 5000-arke i 6000-arke i da onda nju istestiramo. Jer vidjeli ste šta je malena Ada uradila moćnom RTX 4090 čipu u nekim situacijama, a ne smijem da zamislim šta bi Ada 6000 uradila. Pa da ne topimo više, moje ime je Dule, na X forumu me znate ko Animan, a mi se uskoro vidimo neku novom klipu recenziju šta god to bilo. Ćao se!